Dobro, završio samo da kažem da ova kuranska sura završava se obraćanjem poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, da mu se kaže nahnu a'lamu bima yaqulun. Kaže, mi najbolje znamo što oni govore. To jeste, poslaniku alaihi salatu wa sallam je teško bilo radi onoga što oni govore, znači Kurejšije. Znači, za njega su govorili šta? Da je lud, da je sihrbaz, da je ovo, da je kahin, da je vraćar. I normalno, poslaniku alaihi salatu wa sallam je to teško bilo, zato što su ga utjerivali u laž. Allah tabaraka wa ta'ala kaže, nahnu, mi, govoreći o svojoj veličini, kaže, mi najbolje znamo što oni govore. To jeste, pusti neka govore. I zato ovdje Allahom robu, i to vidimo i sire i životopisa Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. I zato normalno svakom čovjeku, znači namjer ovih ajeta, jeste isto tako, znači čovjek, znači kada živi u sredini, pogotovo ko što je naša sredina, ovaj Mostar. Znači nešto god da uradiš, odma, znači čitava čaršija komentariše. I ljudima teško. Znači kažu ovo, kažu, Allah Đelešanu kaže, ostavi. E dragi, draga braću, ako ljudi kažu nešto što je pri tebi, spomenu neku tvoju mahanu, a tu i tu mahanu ne činiš javno. Znači, to je po pitanju njih najblaži vid grijeha. To je šta? To je gibet, jel' tako? Znači, gibet je da spomeneš nekoga, znači, zikruke, aha, kje bima ikre, da ga spomeneš po nečemu što on prezire. Znači, ako je to pri njemu? Pa kažu, ashabi Allahu poslani, ako je to pri njemu, znači, ono kad ljudi kod nas tračuje, kaže, pa nije, kaže, ja ništa ne lažem, to je stvarno pri njemu. Pa dobro, što je pri njemu Allahu robe, ako je čovjek musliman, znači, man, ne smiješ spominjati to tako. Pa kaže, Allahu poslaniče, kaže, ako je to pri njemu, pa kaže, Allahu poslanik, ako je to pri njemu, onda si ga ugibetio. Međutim, kaže, ako nije pri njemu, onda si ga potvorio. Znači, ako je pri tebi, ljudi ste šta? Znači, učinili gibet. Znači, ti ćeš sve to naplati na sudnjem danu. Znači, uzeti od njihovi dobrih dijela. Ako oni ne budu imali dobra dijela, onda ćeš od njihovi, znači, svojih grijeha skinuti na njih. Međutim, ako se potvorili, pa to je Allahu robovi, znači, da kažemo još, da ne kažem bolje za tebe, nego još ti veća nagrada. Znači, ljudi govore da je pri tebi nešto što nije, potvaraju te. Znači, to je samo veća nagrada za tebe na ovom svijetu. I za, to jeste iskušenje. Međutim, ljudi što više na dunjaluku budu na iskušenju, znači, tamo će biti veća nagrada. Zar nije došlo u hadisu da će ljudi na sudnjem danu, kada vide koliko su ahlul bala, oni koji su bili na belajima na dunjaluku, koliko su nagrađani, kaže, ljudi će poželiti da su na dunjaluku bili, da su im se klješta, da su im se klještima kidala mesa. Da su toliko bili iskušavani kako bi dobili tu veliku nagradu koju će dobiti oni koji su bili na većim iskušenjima. I zato, znači, ako se te stvari dešavaju, znači, neš ti sada i čo svako da su, jesi ti to rekao, ja sam ja nisam ak, šta, čovjek trebalo 5 života, znači, da žive, da samo ljudima govori, je li tak ili nije tak. Znači, ne treba da se sa tim zamaram. Allah Đelešanu zna, je li to tako, je li to tako. Ti vodiš račun na odnosu između tebe i Allaha tabaraka ta'ala. Znači, ako te gibete, to je, ako te potvore, to je tako, alhamdulillah. Znači, čistete, povećavate se darađa. Znači, tako, međutim, poslaniku, alihi salatu wasalam, je to teško padalo. I zato Allah, tabaraka ta'ala, u koliko ajeta govori, mi znamo što oni govore, nahnu a'lamu bima yaqul, wama anta alihim jabbar. Kaže, mi najbolje znamo što oni govore. Kaže, ti nisi, kaže, neko koji prisiljava na nešto. I onda, zadnje riječ ove kuranske sure, da Allah, tabaraka ta'ala, kaže, fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. A kaže, ti kaže, napominji ili savjetuj Kur'anom onoga koji se boji sudnjeg dana.